Mnogi od nas su nekad imali problem sa trajanjem suđenja, odnosno nekog sudskog postupka u kome su učesnici. Oni mogu da traju i decenijama, jedan od najdužih je trajao i više od 40 godina. Šta je suđenje u razumnom roku, koje su vaša prava i kako da vam suđenja ne traju godinama, pa i decenijama? Gost jutra, advokat Nikola Panjković. Dobro jutro i hvala mnogo što ste ovog jutra naš gost. I kao što sam rekao i najavi, mnogi su imali problema sa trajanjem sudskih postupaka. I hajdemo redom. Šta je uopšte suđenje u razumnom roku? Pojasnite nam. Pa suđenje u razumnom roku je jedan pravni standard koji je predviđen da bi se omogućilo svakom učesniku sudskog postupka da ima relativno isto ili slično trajanje postupka u zavisnosti od postupka, vrste postupka koji vodi. Dakle, da bi svaki učesnik mogao da ima isto trajanje postupka, dakle da se ne desi situacija da nekome postupak traje godinu dana, nekome pet godina, iz tog razloga je propisan taj neki razumni rok koji je uveden u naš pravosudni sistem negde 2016. godine, a pre toga je bio, pominjao se, ali je baš zakon striktno donet za to zaštitu prava na suđenje u razumnom roku donet je 2016. godine i od tad se, da kažem, direktno primenjuje. Dakle, ako sam dobro razumeo, eto, vi i ja smo u sudskom postupku oko, recimo, ove čaše, da naš sudski postupak ne traje kao isti postupak drugoj dvojci, je li tako? Tako, otprilike, da. Otprilike, laički rečeno, da. Tako, ne može ni jedan sudski postupak da traje u dan isto, ali je poenta da budu svi sudski postupci u nekom razumnom roku koji je, da kažem, objektivni, nevezano od strane ili od suda koji ga vodi, treba da bude neki razuman rok na koje stranka ima pravo da zaštiti svoje pravo. Da, da, razumem. Dakle, naravno ne mislim u dan, ali da ne traje nama sudski postupak, kao što sam rekao, ove čaše dve godine, a njima traje 10 godina ili 4 godine. Kažite nam, u kojim postupcima se inače vodi računa da suđenje bude u tom razumnom roku? Da li se to odnosi na sve sudske postupke ili na neke određene? Odnosi se generalno na sve sudske postupke, dakle na sve parnične postupke, na sve vanparnične postupke i na izvršni postupak, a u krivici se taj razuman rok ima pravo da se pozove na razuman rok oštećeno lice u krivičnom postupku ukoliko je istakao imovinsko-pravni zahtev. To znači da neko je pretrpeo neku vrstu krivičnog dela protiv sebe i u tom postupku je on istakao imovinsko-pravni zahtev iz razloga što mu je neka njegova imovina povređena, uništena ili kako već. Ukoliko je istakao, on ima pravo da se poziva na to da mu suđenje traje u tom razumnom roku. Ko sve može inače da se žali zbog povrede baš tog prava? Može svako. Može svako. Svako može da podnese zahtev da mu se utvrdi da je povređeno pravo na suđenje u razumnom roku. E sad, od slučaja do slučaja zavisi da li će taj zahtev biti usvojen ili neće biti usvojen. Dakle, neki koraci kojima se ide da strana u postupku koja smatra da je povređeno to pravo podnosi prvo prigovor za utvrđivanje da mu je povređeno pravo na suđenje u razumnom roku, sud, odnosno to se podnosi sudu pred kojim se vodi postupak. Predsednik suda odlučuje o tom predlogu. On ima rok od 2 meseca, ja mislim, da odluči o tom predlogu i nakon toga predlog može naravno da bude usvojen ili odbijen. Ukoliko je predlog usvojen, sudiji se daju instrukcije. Dakle, šta i u kom roku treba da uradi postup i predsednik suda mu daje instrukcije kako da poboljša, da kažem, rad u tom predmetu i dajemo rok od 15 dana do 4 meseca da sudija nešto uradi. Najčešće je to da stranke puste, na primjer, tužbu, odnosno predaju tužbu sudu i nemaju godinu, dve, tri, nije zakazano ročište u predmetu i onda se taj zahtev pušta i zahteva se od suda da jednostavno zakaže ročište i sud, na primjer, naloži sudiji da u roku do maksimum 4 meseca da zakaže ročište i da održi prvu raspravu. Dakle, da razjasni samo, dakle, predmet se nalazi kod jednog sudije, ukoliko se ne postupa u tom sudskom procesu, mi se žalimo tom sudu, onda predsednik tog suda nalaže sudiji da nešto preduzme. Dakle, da mora, to ne mora uvek da bude ročište? Da li se u to računaju i uopšte bilo koje postupanje u toku tog postupka? Bilo koje postupanje, dakle.
trenutku kad neko podnosi taj predlog da mu se utvrdi da je povređeno pravo na suđenje u razumnom roku, taj neko mora to i dokaže. Dakle, ukoliko ja imam pasivno držanje kao stranka u postupku, imam pasivno držanje, izbegavam ročišta, ne dolazim, opstruiram postupak, u tom slučaju meni apsolutno taj sud, odnosno predsjednik suda kome sam se žalio, neće uvažiti taj prigovor i neće utvrditi da mi je povređeno pravo na suđenje u razumnom roku. Ukoliko sam ja kao stranka učinio sve što je do mene da taj postupak traje najkraće moguće, a sud iz razno raznih razloga ne vodi taj postupak nekim tempom koji bi trebao, predsjednik suda će utvrditi da mi je povređeno to pravo i naložit će sudiji da, kažem, preduzme neke radnje koje su bile sporne u tom trenutku, u tom postupku. E sada, koje su mogućnosti za jednu osobu koja smatra da mu je povređeno to pravo? Šta on može da očekuje? Pa, dve stvari može da očekuje. Može da očekuje, dakle, da mu postupak bude ubrzan, što je negde verovatno većini ljudi i poenta. Druga opcija je da mu bude dosuđena, odnosno da ima pravo da zahteva pravično zadovoljenje. Pravično zadovoljenje znači da osoba ima pravo da zahteva novčano obeštećenje zbog te neimovinske štete koja mu je prouzrokovana tim, da kažem, opstruiranjem postupka, ili ima pravo da zahteva da državno pravobranilaštvo objavi pisanu izjavu da je taj postupak iz tog i tog razloga nema suđenja u razumnom roku, ili pak treća opcija je da mu bude objavljena presuda u službenom glasniku da mu je povređeno pravo na suđenje u razumnom roku. Ove dve situacije su manje u praksi, manje se sreću u praksi, ali ovo za pravično, odnosno novčano obeštećenje, to je mnogo češća situacija i to ljudi najčešće i zahtevaju od suda da im dosudi. Kakva je ta odšteta? Koliko su iznosi? Da li su iznosi propisani ili zavisi od slučaja do slučaja, od povrede tog prava i uopšte kome se jedna osoba obraća za tu odštetu? Od 2016. godine, kad je donet zakon vezan za ovu pravnu oblast, propisan je raspon tog novčanog obeštećenja i stranci koje je povređeno to pravo može da bude dosuđen iznos od 300 eura do 3000 eura. U zavisnosti opet od, kažem, dužine postupka, činjenica koje idu u korist toj stranci koja zahteva to pravo na novčano obeštećenje. Stranka koju sud utvrdi, dakle, prvi postupak je da joj se utvrdi da je povređeno to pravo. To je ovo što sam prethodno pričao po prigovoru stranke. Sud utvrdi da je povređeno to pravo. Stranka ima rok od godinu dana da podnese tužbu nadležnom sudu i da zahteva to pravično zadovoljenje, odnosno isplatu novčanog obeštećenja. E sada, da li se taj razuman rok razlikuje u odnosu na vrstu sudskog postupka? Razlikuje se, da, naravno. Postoje zakonom propisani hitni postupci. To su postupci za starateljstvo, za vršenje roditeljskog prava, za izdržavanje. Ti postupci su načelno hitni i sud mora hitno da postupa po njima, neke privremene mere. Ostali postupci, da kažem, svaki sudija po svom nahođenju vodi te postupke i nije propisano određeno trajanje, vremensko trajanje postupka, ali nema u tom smislu, znači, gleda se okolnosti slučaja. Dakle, da li je sudija radio sve što je mogao i sve što je trebao u odnosu na čitav predmet, odnosno celokupno činjenično stanje i broj predmeta koje on ima u radu i sve ostalo. Znači, sve se gleda i zato u tom prigovoru odlučuje predsjednik suda koji ima uvid u sve predmete tog sudije na koje se primedbuje na njegov. Dakle, ako je u pitanju jedan privredni postupak, drugačije se naravno drugačije se na to odnosi to suđenje u razumnom roku nego ako je slučaj možda dečijeg dodatka ili tako nešto, kao što ste rekli, dakle, hitnost, važnost samog postupka. To se gleda, da. To se gleda. E sada, kažite nam, do kada može da se podnese prigovor na suđenje u razumnom roku, koliko neko smatra da mu je povređeno pravo? Prigovor može da se podnese do okončanja prvostepenog postupka, dakle u svakom trenutku. Kažem, nema u tom smislu nekog ograničenja. Postupak po prigovoru mora biti hitan. Dakle, predsjednik suda mora u roku od 2 meseca da odluči po tom prigovoru i sam prigovor koji je izjavljen
u tom predmetu ne sme da ima uticaj na celokupno činjenično i pravno stanje u predmetu na koji se stranka žali. Dakle, ne sme da bude negativnih posledica za nekoga koji izjavio ovaj prigovor, jednostavno smatra da mu je povređeno pravo na suđenje u razumnom, odnosno da, na suđenje u razumnom roku. Ne sme taj sudija da ima kasnije negativan stav ili odnosno da donese presudu koja nije, na primjer, u skladu sa činjeničnim stanjem i pravnim stanjem iz razloga što se taj neko žalio na suđenje u razumnom roku. Stižu nam i pitanja gledalaca. Evo, gospodin Milan, jedan pita šta ako nas odbiju kad smo podneli prigovor. To ste delimično i rekli, je li tako? Ako odbiju iz nekih, da kažem, činjeničnih razloga, odnosno predsjednik suda smatra da tu nije povređeno pravo na suđenju u razumnom roku, stranka ima pravo da uloži žalbu na to rešenje suda i o toj žalbi odlučuje predsjednik neposredno višeg suda. Dakle, ukoliko se vi žalite pred osnovnim sudom na suđenje u razumnom roku, odnosno na trajanje suđenja, o toj žalbi odlučuje predsjednik, na primjer, višeg suda u mestu u kom već parnica teče. Još jedno pitanje. Gospodin Dejan kaže, Viši sud u Smederevu donao je presudu 12. jula 2023. Ona je ekspedovana 31. avgusta 2023. godine. Još uvek nismo dobili presudu, a u telefonskom pozivu sa pisarnice su rekli da je predmet vraćen sudi. Presuda je nepovoljna po tuženu opštinu, to on kaže, pita šta da radi, šta da očekuje, da li nešto može da preduzme. Verovatno je neki problem bio sa ekspedovanjem te presude, da li stranka nije bila prisutna kad je pozivar, odnosno poštar, pokušao da uruči, ili je neki drugi problem sa dostavom. Tu je najdobronamerniji savet da stranka ode u sud, da se legitimiše u sudu kao stranka u tom pretpostavljenom parničnom postupku i da zahteva da mu pisarnici izdaju njegov primerak presude, gde će on tamo potpisati dana kog je primio presudu i od tog dana kreću da teku rokovi i za žalbu i za dobrovoljnu isplatu ukoliko je opština obavezana da mu isplati određeni iznos. Da, stižu još pitanja koje kažu šta da radimo ako nam suđenje traje više od 5 godina. Nisu naveli o kom je postupku reč. Dakle, zavisi od postupka do postupka. 5 godina svakako u bilo kom postupku nije, da kažem, razuman rok. Ukoliko postoje objektivni razlozi što to traje 5 godina, onda je to okej. Ali ukoliko ne postoje objektivni razlozi, svaki sud, odnosno predsjednik suda, će usvojiti prigovor stranke i utvrdit će da mu je povređeno pravo. Pretpostavljam da zavisi i od toga koliko osoba učestvuje u nekom postupku. Ukoliko učestvuje 10 osoba ili 5 osoba u jednom sudskom procesu, odnosno postupku, pretpostavljam da tu je potrebno nešto više vremena nego ako je jedna osoba strana u postupku. Sasvim sigurno, da. I kako inače stanje u našem pravosudnom sistemu kada su u pitanju ta dugotrajna suđenja? Da li se dešava često da sudski postupci povređuju to pravo na suđenje u razumnom roku? Pa, iskreno, mislim da je u poslednje vreme dosta bolja situacija. Ranije su to bila mnogo, mnogo dugotrajnija suđenja, sada je to nešto bolje. Najveći je tu problem u stvari beogradskih sudova. Sudovi po unutrašnjosti nisu toliki problem, privredni sudovi nisu toliki problem, sudovi u Beogradu su problem isključivo zbog obima posla. Dakle, sudija u Beogradu koji sudi ima mnogo veći obim i broj predmeta, nego sudija, na primjer, koji sudi u Leskovcu, u Vranju, u Subotici. Iz tog razloga ja smatram da objektivno ti ljudi ne mogu da vode te sporove u tom razumnom roku. Dakle, samo je to poenta da se sudijama jednostavno da vreme i oni treba te predmete i da ih sagledaju i da zakažu ročišta i da vode to na neki način procesni kako oni smatraju da treba. Iz tog razloga je, mislim da je dobra situacija, ali i Beograd je problem, beogradski sudovi. Nadamo se da će tu i svuda biti svakako još bolje. Hvala što ste danas bili naš gost. Nadamo se da smo pomogli gledaocima ukoliko imaju neki sličan problem.